Ajde da uđemo kod tebe. Pa uđi, ćemo čekaj. Oni već tamo čekaju, kažu me. Pa ja znam već, vidim u napolju. Pa čekaju normalno, ko je prvi stigo mora da čeka. Ali ovi ovi su, mi smo krenuli. Da. E pa dobro. Ne, ne, stići će oni. Ali ovdje je sve blizu, možete vi. Vi možete krenuti tamo gdje huvetu u kafanu, ako znate. Pa ne, ima tamo neko ko već zna taj red. Ima tamo drugara njegov. Da, bome, drugari konobari. Ja ih ne poznajem. Ja sam sad išao od... Dobro, baba Nado, šta ćeš ti da kažeš, kako se osjećaš kao prababa kad si krstila pravnu? Čuti, bre, ja jedva sam tu imao noge, kućem na auto, a? Pa, nema veze, ti možeš i u kafanu da popiješ neki lek, mislim. Ne mogu ja da vodim. Ne. Ova... Ja ću dođe malo kasnije, malo nakon. Jedino automatik bi mogu. Jedino automatik, ovo. Anče, ti kako si? Dobro sam, baba.